treći po redu seniorsko, međutim ako bismo uzimali imao četiri zajedno sa juniorskim. Ovo druženje u Crvenoj zvezdi i uopšte proslava rođena Crvene zvezde, ja mislim da je jedan od najlepših događaja za svako zvezdino dete, za svakog zvezdinog sportistu i mislim da se svi vrlo, vrlo rado odazivamo, jer kao što ste vidjeli, stvarno svude je duh Crvene zvezde i to je jedan od retkih dana kada smo stvarno svi onako na broju i srećni i veseli i slično. Pogotovo što možete naići na najuspešnije članove i što bi se opet rekao najbolji među najboljima. Ja već večeras idem u Kuvajt. Dakle, juče smo se vratili sa prvenstva Evrope u Dansu gde smo uzeli zlatnu medalju. I ekipa već danas u večernjim satima ide u put Kuvajta gde nas očekuje naredno takmičenje i po povratku 9. marta. Mislim da ćemo imati svi jednu nedelju dana da malo da se odmorimo, a onda sve iz početka pripreme, svetski kupovi, putovanja, sve po starom. Hvala.